Dečiji karavan stigao je sinoć u Pirot. U njemu poznati likovi iz crtanih filmova. Mališanima su oslikavana lica, a imali su priliku i da učestvuju u interaktivnoj radionici. Zabavo i druženje za najmlađe organizovao je Dom kulture Pirot kao jedan od programa Pirotskog kulturnog leta. Kako ti ovde? Lepo! Pokažeš vežbe, može? Super! Šta si sve danas videla? Bakru, šape i Pepa Pase. Ja sam videla predstavu. A Pepu Prase? Da. I šta još? Maša. Šta ste to nacrtale? Leptirića, mini. Koliko ti se dopalo ovde? Mnogo lepo. Ove godine u sklopu Pirotskog kulturnog leta više programa za decu u odnosu na prethodne. Deca mogu da očekuju zabavu, imamo ovde neke lutke, imamo neku lutkarsku radionicu, crtanje po licu, deca su zadovoljne, ima zaista dosta dece i evo da krenemo na ovom novom prostoru da radimo neke i dečije radionice i dečije predstave. Graja će se i večeras čuti iz dvorišta arhiva, jer će na istom mestu, na maloj sceni, biti izvedena dečija predstava pod nazivom Lutkasti klovnovi. Predstava počinje u 19.30, a ulaz je besplatan.